Nađa, dobrodošli u našu novu najavu za novi video. Sutra ćemo čitati moj dnevnik. Tako da jedno čekam da čujem šta piše u njemu. Jer mi nedostajete. Dosta o tome. 3 tačke. Ja sam tada imala 13 godina. I tad me je pitao. To me je prošlo. Ali majke mi mislim da je to bilo ono kao ljubavno prvi pogled. Jer ja se tog momenta i dalje sećam. Nešto svi imamo osjećaj da će da se obogatimo. Smišljamo šta će da radimo sa novcem. Nadamo se da će vam se svidjeti i vidimo se sutra. Ćao!